53 godine, 61. godine, 27. baš ovog datuma, februara, osnovano je javno preduzeće Komunalac i bitiše 53, evo već pune godine, sa manje ili više uspeha, razvojne faze kao i u svakom preduzeću su postojale, zavisno i od razvoja tehnike, tehnologije, tako se razvijelo i naše preduzeće i ja sad u ovom trenutku mogu da vam kažem da smo mi jedno vrlo stabilno i uspešno preduzeće, da smo u rangu najboljih u Srbiji, u našoj branši, pa verovatno gledano i uopšte. I ovu godinu smo završili uspešno, i to i u organizacionom smislu. Imali smo nekoliko organizacijnih promjena, nekoliko stvari koje smo trebali da uradimo i početkom godine to nam je stvarno unosilo neku zebnju. Dakle, počela je saradnja sa regionalnom sanitarnom deponijom. U 31 selo smo postavili kontejnere i počeli sa organizovanim iznošenjem smeća i, kao što znate, pripojili smo parking servis. To je sada naša jedna organizacijona jedinica i sve je to zaživelo. Prošla je ta godina, radilo se uspešno. Zadovoljan sam da je sve to profunkcionisalo, da smo ušli u sela, da je deponija proradila i da parking servis radi u okviru našeg preduzeća i da radi uspešno. Dakle, to je u tom organizacijonom delu. Također je normalno bilo važno kako i šta raditi sa financijama, možda je to i najvažnije. Mi smo imali obavezu da odradimo određene investicije i to smo uradili u potpunosti. Dakle, i u tom finansijskom investicijonom delu smo program ispunili u potpunosti i na kraju, odnosno ono što je najvažnije, možda je trebalo i na početku, godinu smo završili sa iskazanom dobiti, dakle 5.954.000, mislim da je tačno, dinara smo ostvarili dobit, što je, ja bar mislim, eto, za svaku pohvalu i veliki uspeh, posebno u vremenima u kojima je vrlo teško poslovati zbog opšte te svetske, a i naše ekonomske, jel da, situacije i krize. Tako da mogu da konstatujem, evo pred vama, a vi ćete to preneti javnosti, ja se nadam da je Komunalac još jednu godinu završio vrlo, vrlo uspešno, da se zbog toga, eto, zahvalim i mojim saradnicima, rukovodiocima, poslovođama, radnicima koji su morali da sve to iznesu, da sve to što je bilo programski zacrtano, teoretski na papiru, da oni to pretoče u rad i u praksu. I zahvalio bi se i građanima koji su, čini mi se, bar u nekom velikom, velikom procentu razumeli šta mi radimo, kako radimo i mislim da smo postali dobri saradnici na ovom poslu, jer je taj posao pre svega važan, naš posao je pre svega važan za njih, mi smo tu samo da odradimo ono što treba, iz našeg posla benefite i koristi imaju upravo građani Pirota i ja se i njima zahvaljujem što su nas razumeli, što izmiruju svoje obaveze bez kojih svakako mi ne bismo mogli da zatvorimo naš investicioni ciklus i da, eto, konstatujemo da smo bili dobri i da ostane nada da u ovoj 2014. ponovimo takav uspeh. Mislim da će tako i biti, imamo već neki kontinuitet od 13-14 godina tako uspešnog rada i verujem da ćemo i 2014. koja je takođe zaplanirana vrlo, vrlo ambiciozno, mislim da će ona biti uspešna.